Novo dečije igralište dobili su i mališani mesne zajednice Zagorka Dragović. Predsjednik opštine Bojan Stević, obilazeći novoizgrađeni mobilijar, najavio je da uskoro počinje izgradnja kanalizacione mreže u ovoj mesnoj zajednici i delu gornjeg grada, nakon čega će uslediti asfaltiranje puteva gde će biti postavljena kanalizacija. Ono što bih posebno istakao, što je od velike važnosti pre svega za žitelje mesne zajednice Zagorka Dragović, to je završetak projekta izgradnje nedostajuće kanalizacione mreže na teritoriji mesne zajednice Zagorka Dragović i dela mesne zajednice Gornji grad za deo domaćinstava koje se nalaze iza bolnice, odnosno doma zdravlja dr. Đorđe Kovačević. Zašto to posebno ističem? Ističem iz prostog razloga jer početak izgradnje kanalizacione mreže na osnovu projektno-tehničke dokumentacije za ove dve mesne zajednice iznosi nekih 8 km koji nedostaje u ove dve mesne zajednice. Po završetku kanalizacione mreže koja počinje da se gradi vrlo brzo, očekuje nas asfaltiranje putnih pravaca, sve gde bude urađena ta kanalizacijona mreža, kao što su ulice Borska, kao što su krakovi za ulicu Milunke Savić i nastavak izgradnje trotoara u ulici Stefana Nemanje i početak izgradnje trotoara, ako bude imalo prostora i ako bude urešen imovinsko-pravni odnosi, za ulicu Joakima Vujića. Čelnicima opštine Lazarevac na novom dečijem igralištu se zahvalio predsednik mesne zajednice Zagorka Dragović, Goran Kostić. Reakcija je, kao što vidite sami, dečija graja, imali šta lepše od toga. Ovo smo čekali skoro godinu i po dana. Uspeli smo da uz pomoć predsednika gradske opštine Bojana Stevića i njegovih saradnika dobijemo ovaj mobilijar, kako ga oni zovu, za decu. Uspeli smo da odradimo još nekih detalja koje se ovde ne vide, ali su u našoj mesnoj zajednici. Predsednik je naveo šta će da se radi u bliskoj budućnosti. Jedino što je zaboravio, to je ovo igralište koje će ovde se asfaltira, da se nastavi ovde u planu da se uradi mini dom kulture, neki koji su oni planirali da radi preseljenja ovih Zeočana i Burovčana, tako, ali pošto se to sad, kako reče predsednik, radi detaljna regulacija, onda će sve to da se drugačije malo, da drugačije izgleda. Inače, prvo idejno rešenje koje smo dali smo da ovde bude bukvalno ovako kako jeste, ograđeno, da deca budu na sigurnom. Malo pre sam baš rekao vašem kolegi da snimi ovaj detalj onde iz ćoška, jer su trebali svi ovi mobilijari da budu na onoj strani tamo. Međutim, ja sam iz bezbednostnih razloga tražio da to bude ovde. Pomerili smo na ovu stranu, samo 7 dana posle toga neko je kolima udario onaj stup tamo, a znate kako je to zbog bezbednosti. Tako da mislim da smo napravili pravu stvar, zahvaljujem se svima koji su učestvovali u ovome, koji su nam pomogli da dobijemo ovaj mobilijar za našu decu, najmlađi građani naše opštine, naše mjesne zajednice. Za ovu godinu planirano je da bude izgrađeno ukupno 9 dečjih igrališta. Nove mobilijare dobila su već deca u Vrbovnu, Leskovcu i mesnoj zajednici Zagorka Dragović.